Na posljednjoj plenarnoj sednici neradničkog sindikata Radija S doneta je odluka da se uvede i jedan slobodan dan. Neradni petak na Radiju S. U Vršcu, firmi koja se bavi PVC stolarijom, radi vredni radni Đura. Prijava da baš njega oslobodimo neradnog petka i da mu Percinu pokloni letovanje stigla od kolege Damira, koji je lepo objasnio zašto Đura zaslužuje da dobije neradni dan. Pa zato što jednostavno njega ne može čovjek dotera kući. Što sa poslom, on je takav je čovjek da ima neki tu problema zdravstvenih, tako da i bez obzira na to on je ipak tu. Jeste, sve to lepo, ali... I tu je svaki dan i kolegijalan i dobar drug, dobar prijatelj. I to je važno da je dobar prijatelj. Samo da nam dozvoli šefica koju evo sad zovemo definitivno. Nema više zadržavanja. Molim. Halo, Sandra. Sandra, jeste tu? Da, izvam. Jel čujete? Čujem. Jel me čujete? I, halo, da, da, čujem vas. Sad kad je ovako veza, mogu ja da radim što hoćete. Nego da vam kažem, Sandra, da zovem radi prijave za neradni petak Radija S. O, to je baš lepo. Ko je nominovan? Nominovan je vaš radnik Đura. E, svaka čast. Yes. Svaka čast. E, svaka čast kolegama. Zaslužio je Đurica, apsolutno. E, sad svoga, znači, Sandra, je li ovo sad zvanično i dozvola da on sutra ne radi, Sandra? Tako je, tako je, tako je, apsolutno je tako. Imao je i neke probleme zdravstvene, a Đurica ipak dolazio na posao. Super. Ovo je pun pogodak, svaka vam čast. Ali Sandra, sad ste vi obezbedili još nešto. Pošto ste mu dali neradni petak, Đurica je dobio letovanje u Haniotiju preko Brcino Tursa, ako se vi, Sandra, slažete. Apsolutno, samo morat ćemo izgleda i džeparac onda da mu spremimo. Što bi ja da imam ovako, šef? Ajde, zovemo Đuru. Da ga obradujemo. Molim. Đuro, jeste u gužvi možda? Pa evo onako. Već su mi najavili da ću zvati i najavili su vama, evo sad i da vam kažem da ste dobili neradni petak plus 10 dana u Haniotiju plus prevoz, raspoloženje, more, sunce. Đuro, sve to... Đuro, jeste tu ili ste bez teksta? Pa, jes. Stvarno? Ne znam šta sad, baš sam ostao bez teksta. Ne znam što da kažem. Ništa, onda da se čujemo sutra, da saznamo kako provodite taj neradni dan, a do sutra da se malo ono kamenite. Može li makar to? Hoćemo, hoćemo, hvala. Hvala, prijetno. Prijetno, ode, spusti slušalicu. Jesi sve dobro ovde, nego toliko se šokiraju ovi dobitnici da ne moš posle reći da izvučiš nju. Valjda niko na svetu ne poklanja ovakve nagrade kao Radio S. Neradni petak na Radiju S donosi vam Barcino Tours, Grčka, Bugarska, bez razmišljanja, letovanja iz snova. Barcino Tours. Radio S.